Kadetkinje ženskog futbolskog kluba Jedinstvo iz Pirota plasirale su se u finale Pilot Kupa Srbije na teritoriji regiona Istočne Srbije, pošto su na svom terenu savladale ekipu Vučice iz Vučija sa 4-0. Tri gola postigla je Milica Popović, a jedan Maša Đunić. Naše devojke su dominirale i sa kamatom se revanširale gošćama za poraz u prvenstvu. Kapiten Nina Vasov je sjajno komandovala odbranom našeg tima. A uz Milicu Popović, Maša Đunić bila nerešiva enigma za Vučice. Igrali smo odlično, mogli smo i bolje, ali rezultat je pokazao da smo malo jača ekipa od njih. To je bio revanš za onaj poraz u prvenstvu, tada niste bile kompletne. Pa da, uvek nadoknadimo sve što izgubimo i sve propuštene prilike. Pa ja mislim da smo sasvim solidno odigrali ovu utakmicu. Moglo je bolje, naravno uvek može bolje. Ušli smo kao favorit ovu utakmicu, ispunili smo očekivanja i ja sam sasvim zadovoljna. E sad, finale, Mašinac, naš veliki klub, šta tu očekujete? Pa Mašinac je veoma jaka ekipa i mislim da samo treba da uđemo stegnuto u tu utakmicu i mislim da možemo da dobijemo. Pobjeda je mogla da bude i ubedljivija, ali naše devojke kao da su se u nastavku utakmice opustile. Bez obzira na to, trener Miladinović bio je zadovoljan. Protivnik je takav kakav je da one to shvate malo neozbiljnije. Ja kažem, u četvrtfinale smo izbacili Leskovac koji je daleko bolja ekipa od Vučija, pa smo i u polufinale došao Radnički Niš. Znači isto derbi regiona, ponovo pobjeda i sada. Još jedno i sasvim zasluženo. Bitno je da smo pobedili. 4 gola. Sigurna igra, 3 gola Milice Popović, 1 Maša Đunić, opravdali ulogu favorita i zasluženo se plasirali u finale Kupa regiona Istočne Srbije. Gde nas očekuje duel i derbi dve najbolje ekipe, ja slobodno tako mogu da kažem, u regionu, mi i Mašinac. Ovom susretu prisustvovala i naša sugrađanka reprezentativka Srbije Tijana Krstić, koja trenutno igra na Islandu. Ističe da u našem timu ima nekoliko izrazitih talenata. Upravo gledam i snimam i pričam sa trenerima i baš ima interesantnih igračica, samo da rade i da budu uporni i mogu da budu top u top fudbalu. Termin i mesto odigravanja finalne utakmice Pilot Kupa Mašinac Jedinstvo biće naknadno određeni.